siamo immersi così nel ritmo della notte. U toku je akcija Ujedinjenih nacija Srbija kako želim, koja ima za cilj da prikupi mišljenja običnih ljudi o tome kako vide Srbiju posle 2015. godine. Grupa mladih umetnika i muzičara ovom projektu dala je svoj doprinos, a sa nama je danas tim povodom Maja St. Louis. Maja, dobro mi došla. Bolje vas naši. Evo, na samom početku da kažemo da si ti i ekipa muzičara, naših muzičkih izvođača, tvojih prijatelja, zajedno snimili jednu pesmu za koju je potom urađen i spot, a sve u cilju promovisanja upravo ove akcije Srbija kako želim. Kako ste uopšte došli na tu ideju? Marko i ja, moj brat, smo na nekim našim projektima radili u studiju i na nekoj kratkoj pauzi smo na Facebooku ugledali naslov Srbija kako želim. I to nas je zaintrigiralo da uđemo na sajt. I tu smo pročitali da prvi put se ljudi koji žive u Srbiji pitaju za svoje mišljenje, šta bi mogli da promene u Srbiji, kako oni Srbiju žele posle 2015. I to se nama jako svidelo. I onda je Marko odmah imao neku ideju i krenuo nešto da svira na klaviru, ja sam krenula da pevušim. I tako je nastalo. Pozvali smo naše kolege, dragi prijatelje, svima se svidela ideja i tako je nastala pesma. Hajde da pomenemo i te ljude koji su takođe učestvovali na ovom projektu. Bojana Stamenov, onda Saša Vasić, Marko Luis, moj brat, Staška Janković i Struka. I ima još muzičari, naši kolege koji su učestvovali. Reci mi, na koji način planirate da, uslovno rečeno, zaživi, odnosno ova pesma, odnosno da je vi promovišete? Mi želimo da zaintrigiramo ljude da odu na taj sajt i da pogledaju o čemu se tu radi, jer se nama isto to svidalo. Koji je sajt u pitanju? www.srbijakakoželim.com. Tamo će moći da pronađu sve informacije, ukoliko ih naravno ovaj spot zainteresuje. Da, i mogu i da kažu svoje mišljenje i sve. Majo, hvala ti puno što ste danas bila sa nama. Ja vam želim puno uspeha s ovom pesmom i pre svega da postignete taj cilj, da saznamo kakva će to, nadamo se, biti neka bolja Srbija posle 2015. I ja se nadam. Hvala. Hvala tebi. Znaš da život je, mrežom ne prestaje.